Čau, čau. Dobro izgledaš. Jau, hvala ti. Muško-ženski odnosi večita su inspiracija i tema brojnih filmova i predstava. Publika voli kada se na sceni nađu situacije u kojima mogu da se prepoznaju i zato je brojnim aplauzima pozdravila Natašu Aksentijević i Peđu Damjanovića, koji igraju glavne uloge u predstavi Kako sam se nadala, dobro sam se udala. Nataša tumači lik Darinke, žene koja pokušava da nađe idealnog muškarca i udaje se, pored silnih udvarača, za onog koji nema ništa, a koji je samo voli. Kao da te Michelangelo plesu na kolena. Jako si zgodan. Bože, ti sad misliš na seks. Pa kad ako ne sami? Ja. Čekaj, udahni. Izdahni opet. Udahni opet. Izdahni još jedno. Ti škripiš, jebote. Ti sigurno imaš obstrukciju u pluća ili možda imaš sužene disane kanale ili na primjer, otečenu sluznicu. Ja bih rekao da se udaju svi, da se uzimaju svi iz ljubavi, nekako je to uvek bude najtačnije, najdugovečnije i najbolje, ali ljudi se uzimaju iz raznih nekih razloga, to posle, ako se ne uzmu iz ljubavi, onda na kraju se ispostavi da nije dobro, da se nešto uvek loše desi. A Darinka po ovoj predstavi prođe kroz pakao, jer ona prolazi kroz različite te muževe, kao i svaka žena u životu dok ne nađe onog pravog, ona idealizuje svakog na kog naiđe, tako i Darinka, ali na kraju se uda za onog ko od nje traži samo ljubav i ko traži samo da je voli i od nje obostrano traži jedno drugom samo da se vole i to je ono što sam već rekao najtačnije i najdugovečnije. Reditelj i producent predstave Miša Obradović, baš kao i glumci, naglasio je da ovakve priče i životne situacije osvajaju publiku. Mislim da su ovakve teme odmarajuće, opuštajuće i da mnogo znači iz ovih par izvođenja što smo imali. Da kažem, pred premijera u Novom Sadu reakcije publike su upravo bile, uglavnom su ljudi me posle sretili, posle predstavi, hvala vam, ovo nam je trebalo, mnogo nam znači, tako da zaista ovako romantične i ljupke teme kroz komediju mislim da mnogo znače sada. Mislim, ako si već navalila tako na mene kao veliki kašalj na sirotinju, što se kaže, može. Ovu predstavu uglavnom gleda ženska publika. Njima je posvećena sjajna priča o ljubavi, ali ispričana na komičan način. Ne mi služe da ne hvališ po kancelariju ako želali da ste mogli se odbrani. Neću ja ovome da zucnem nikom, verujem. Vidimo se uskoro. Ne moraš da žuriš. I u ovoj predstavi kao našoj prethodnoj predstavi koju igramo već nekoliko godina, Nataša je vrlo uspešno po regionu. I kod nas u Srbiji 99% tako reći je žena u publici i onda smo odlučili da i ovu predstavu posvetimo uslovno rečeno ženama zato što one to zaslužuju i prosto tema je takva da uvek kad su neki te ljubavne i neki muško-ženski odnosi, neki bračni odnosi, uvek to naravno više privuče žene, a onda one ponekad nateraju svoje muževe, momke da pođu sa njima. Romantična urnebesna komedija na kraju će vas naterati na suze, ali ne od smeha. Ovdje imamo taj neki mali dodatak na kraju, zato što smo nekako celu predstavu iz producentskog ugla i iz tog nekog rediteljskog ugla digli na više nivo, samim tim i glumački, i onda na kraju imate neke svoje monologe gde mi u publici na kraju imamo uvek neko ko se onako malo rasplače, ko pusti suzu. Predstava još uvijek nije imala svoju premijeru, ali od jeseni mnogi će je gledati. Moram da kažem da je obrenovačka publika sada u velikom plusu, jer ovo je možda treći, četvrto izvođenje ove predstave i velika beogradska premijera se očekuje tek u oktobru i to krajem oktobra, tako da je ovo ekskluzivno za Obrenovac izvođenje. Ja sam trenutno na snimanju serije Popadija, tako da preko leta ćemo igrati samo još 6 puta po Srbiji i onda od druge polovine septembra imamo zakazanih jedno 14 gradova u Srbiji, imamo zakazano 8 igranja u Sloveniji, 12 igranja u Hrvatskoj, tako da septembar i oktobar će biti baš onako što bi se rekli full time job. Tekst predstave koja je odigrana u novoj zgradi biblioteke u okviru Obrenovačkog leta napisao je Dušan Janković.
i podsjetio nas na svakodnevne izazove, ali i velika zadovoljstva kroz koja prolazimo u potrazi za savršenom ljubavlju.